Ekonom nam je rekao da će trebati malo više jaka kamata, da bi imali novu količinu. I on je rekao što je kaže, u proceduri, sigurno ćemo da pregovorimo, samo je pitanje trenutka. Nama je rekao dobro, da želim. Fale li još neko? Ajde. Ja mislim da... Ono, fale li još neko? Koji? Jedan, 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 jedan.